A na današnji dan, dakle 29. novembra 1970. godine, osnovana je naša legendarna, najdugovečnija grupa U-grupa. Od tada do danas nastali su brojni hitovi, održani nezaboravni koncerti, a delić bogatog muzičkog života, porodice Jelić i ostalih članova, opisuje i dokumentarni film U-grupa Trenutak sna, reditelja Darka Lungulova. Film je sniman 7 godina, a korišćeni su i arhivski kadrovi koje je snimao upravo Žika Jelić. A da li je on zadovoljan kako je sve ispalo i kakve emocije ima na današnji dan, čućemo upravo uživo sada u jutarnjem programu. Veliko nam je zadovoljstvo da putem Vajbera porazgovaramo sa legendarnim Žikom Jelićem. Dobro jutro, srećan rođendan. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na čestitki. Kakve su emocije na današnji? U vezi filma, pravo da vam kažem, prvo gledanje to je bilo onako nekako iznenađujuće. Nisam očekivao da će da bude baš tako urađen film. Ja sam mislio da će onda koristi sav taj snimljeni materijal sa brojnih koncerata, jer je bio s nama na mnogim putovanjima i našim uživo izvedenim koncertima. Rekao, bit će mu to okosnica. Međutim, on je uradio, mislim, na reditelja Darka, uradio je sasvim jednu drugu priču od moje zamisli. I posle trećeg ili četvrtog gledanja mnogo toga sam zapazio što nisam uspeo prvi i drugi put. I dopalo mi se, a onda sam mu diskretno na jednoj promociji rekao, ako budem gledao 10 puta, mnogo će mi se dopasti. Dobro, i sigurni smo da će i biti više od 10 puta gledanja, a sada ono što me zanima je kada se osvrnete na svoje početke, na tu 1970. godinu, da li ste mogli i da zamislite da ćete toliko trajati? Prostite, da li sam? Da li ste mogli da zamislite da ćete toliko trajati kao grupa? Ne, uopšte nisam nijednog trenutka razmišljao o trajanju i da ćemo da doživimo, dragi i ja, da budemo sve vreme u jednoj grupi. To je onako u to vreme bilo nezamislivo, jer su promene bile i izmene u grupama i odlaženje jednih, drugih, tako dalje, u to vreme bile normalne i česte. Međutim, valjda zahvaljujući i tome da smo braća, da se odlično slažemo, inače familijarno se jako dobro slažemo, eto, čitavih 53 godine samo u U-grupi i ovako na teren, rekao bih, jako brzo je prošlo. Međutim, bilo je tu mnogo svega i svačega i interesantnih i onih manjih interesantnih nekih momenta. A interesantan moment je i kako ste dobili ime, da ste dobili na jednoj svirci, na jednom koncertu, da vam je to jedan posetilac, fan dao. I evo, da ste, možda ne ni slučajno, U-grupa, nekako ste grupa celog regiona i nekako ste nadživeli tu Jugoslaviju. A jesmo i imam utisak da je bilo onako, da je moralo da prođe vreme da se prihvati naš naziv, pogotovo posle svih dešavanja koje su se dešavale pre koliko, 30 godina. I međutim, u zadnjih 10-15 godina sve bolje i bolje i sve nas više ima, kako vi kažete, u regionu, ja bih rekao, na prostorima bivše Jugoslavije. Takođe isto i kada je inostranstvo u pitanju. Znači, bez obzira što smo najstarija grupa, imamo znak da ono što radimo, jako dobro radimo i da se dopada publici. Tako je, to me i svedoči današnji dan kada slavite ovaj veliki rođendan. Film je tu, a prvi objavljen album U-grupe nedavno je dočekao i novo izdanje, je li tako? Pa jeste, 73. godine smo snimili prvi album za Croatia Records i oni su, Croatia Records, u stvari u Beogradu i dalje, Jugoton, su izdali reizdanje tog prvog albuma i dopunili, znači, prvo izdanje
73. godine, pa onda drugo izdanje, to je bilo srebrno, pa zlatno izdanje. E, sada i ovo reizdanje, znači, diskofili, potrudite se da imate komplet te prve ploče od U grupe. Urađena je, kako se kaže, moderno, u smislu poboljšanog zvuka, više fotografija, čak i neka propratna knjižica koja je vrlo interesanta, koja piše u U grupi. A da li pišete nove pesme i da li se trudite da one budu potpuno moderne ili ostajete u nekom svom domenu? Znate što, tu nema nekog razmišljanja, kalkulacije, trendovi i tako dalje. Jednostavno, mi imamo neku svoju tu muzičku, ajde da kažem, putanju i sve naše pesme, sve, u stvari većina Dragijevih pesama i bivšeg gitariste Bate Kostića imaju to specifično obeležje i zna se odmah u startu kad krene bilo koja pesma od U grupe da je to U grupa i niko drugi. Znači, novog materijala imamo, treba da uđemo, ali tu malo se olenjili, treba da uđemo u studio i samo da ih usnimimo. Većina od tih pesama je uvežbana, imamo i tekstove, tako da treba očekivati iduće godine nov materijal od U grupe. Da, evo, mi vam želimo... Jedva čekamo te nove pesme, pa se možemo ponovo videti, da nam dođete i uživo i da pričamo i o novim pesmama. I da vas postaknemo da ne budete lenji, jer vaši fanovi jedva čekaju da čuju te pesme nove koje im pripremate. E, onda ćemo, razmišljajući o tome da fanovi to čekaju, onda ćemo vrlo brzo da smognemo snage i da uđemo da snimimo. Imate vi i te kako snage. Želimo vam još puno rock'n'rolla. I vetra u kosi. Hvala, hvala, hvala najlepše. A za kraj?